Moje ime je Marija Jović, ja imam 20 godina i ja imam epilepsiju. Pa sebe smatram drugačijom od drugih, pre svega zato što sam ja ljudsko biće koje je sasvim različito od drugih ljudi, kao i svi ostali ljudi na ovom svetu. Svi smo različiti. Ja kad dobijem napad, uglavnom okoči mi se leva strana tela zato što mi je povređena desna strana mozga. U osnovnoj školi na času fizičkom i mene je udarila fudbalska lopta, ona prava fudbalska lopta, teška i tvrda. Udarila me tačno u centar glave i ja sam pala, onesvestila se. To trajalo manje od minuta, ali bilo sasvim dovoljno. Prvo, kad sam došla u školu, odmah ispred škole zaustavila su me neka deca i pitala su me: Maro, da li je istina da si ti izgubila pamćenje? Ja pojma nisam imala o čemu su oni pričali. I rekla sam da, izgubila sam, ne sećam se, 2 sata. Jedna devojčica koja je od tada pa sve do 8. razreda iskreno bila vođa u tom maltretiranju psihičkom, ponekad i fizičkom. Ona je rekla, eto vidite, moja mama jeste u pravu i ja sam isto u pravu. Što znači da se tada već nešto saznalo u sredini, u gradu, u gradiću u kojem sam ja živela, o meni, da mi se nešto desilo. Tada sam shvatila da neće sve da bude lako, jer danima nakon toga, znači, počeli su da me zafrkavaju, da me vređaju. Ta devojčica koja je bila vođa, ona je u jednom trenutku čak rekla: tad u 3. razredu osnovne škole, ja ne znam kako deca mogu to da rade. Rekla je: nemojte da joj prilazite jer ona ima bube u glavi i te bube će da pređu u vašu glavu ako joj priđete i ako se družite s njom. I tad su me deca izbegavala. Nisu htjela da pričaju sa mnom, nisu htjela da mi se obraćaju. Starija deca i nisu bila takva. I iz drugih razreda koje i nisu znala, nisu bila toliko povezana i toliko informisana o tome šta se dešavalo. Ali deca iz mog odeljenja su me potpuno izbacila iz svih grupa. I ja nisam u tom trenutku imala s kim da se družim. Učitelji nisu smatrali obaveznim da kažu mojim roditeljima mi se nešto desilo. Ja sam rekla, ali pošto nije bilo nikakvih simptoma odmah, niko od nas nije smatrao da će nešto da ispadne od toga. Pa, iskreno da kažem, meni je epilepsija donela mnogo patnje, mnogo bola, mnogo tih loših osjećanja, iskustava, ali ne znam, nekako sam u sebi pronašla neku snagu da se izborim protiv toga. Neki inat, onaj srpski inat. Našla sam se u situaciji da sam se našla bez prijatelja, bez ikakve podrške u školi, a učiteljica naša jednostavno nije mogla da pomogne tu, jer nije mogla ona njima da naredi da se oni druže sa mnom ili nešto da urade. I to je na kraju dovelo do toga da sam ja počela sama da se izdvajam od cijele te grupe, od cijelog odeljenja, da radim navodno grupne projekte sama, da pokušavam da ih uradim sama, da ignorišem druge ljude, da jednostavno sve radim na svoj način. I tada je, valjda, ne znam, nekli moja tvrdoglavost izašla na videlo. I pošto su oni mene zafrkavali, ja sam počela njih da ignorišem ili da im uzvraćam nasiljem. Počela sam da se tučem s njima, uglavnom ne s devojčicama, sa dečacima, pošto su dečaci bili ti koji su me kinjili. Na taj način, devojčice su bile podle u vezi toga. Sakriju mi nešto ili bace u đubre. Iskreno, ni ne želim da se prisećam toga. Pre svega, ja bih voljela da deca budu više informisana vezano za sve bolesti. Ne samo za moju, za epilepsiju, nego za sve vrste bolesti koje mogu da izazovu neku smetnju u detetu tog uzrasta ili da uzrokuju maltretiranje.
Voljela bih da se deca više informisaju, da znaju da to nije sve igra i zabava, da to može svakom od njih da se desi. Da ne može da povredi druge ljude, ali da može veoma da utiče na samu osobu koja to ima. Zato što ona mora s time da živi 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji, celu godinu, godinama. Zato bih voljela da im kažem da pripaze malo na tu decu. Jer oni sami su, dato im je nešto što oni uzimaju zdravo za gotovo. Dato im je zdravlje, data im je snaga, dato im je dozvola da rade šta žele, kad žele, kako žele. Da ne moraju da piju lekove, da bi vodili donekle normalan život. Zato što ne samo što deca nisu znala šta je epilepsija, nego njihovi roditelji nisu znali šta je epilepsija. Ljudi koji su imali po 40-50 godina nisu znali šta je epilepsija, ponašali su se prema meni kao prema nakazi. I zbog toga bih im samo rekla da se ponašaju isto kao što su se ponašali pre nego što su imali epilepsiju. Da se ne menjaju. Jeste, sad moraš da piješ lekove, jeste, sad moraš da paziš na neke stvari, ali ti i dalje si ista osoba. Vi koji diskriminišete, iskreno da vam kažem, morate odmah da promenite način na koji se ponašate. Odmah. Zato što ono što vi kažete iz zabave da biste ostali faca, da biste bili faca, da biste bili popularna osoba u društvu, nas povređuje. Nemate samo vi osjećanja, nego i ljudi oko vas. Pazite šta govorite, jer vaše reči mogu da prekrate nečiji život. Obične reči. Niste samo vi ljudi, i drugi su. Prihvatite sebe onakvi kakvi ste. Prihvatite sve svoje greške, sve svoje nesavršenosti. Jednostavno ste obična osoba, običan čovjek. I zato morate da prihvatite ono što ste, ono što ćete biti, što možete da budete. Da, svi možemo da se uzdignemo iznad te bolesti, iznad drugih ljudi koji nas omalovažavaju. Zato što mi nismo ljudi koji će jednostavno ostati u senci. I evo mene danas pred vama. Pričam svoju priču i pokazujem svoje osjećanja. Onako kako znam da mnogi od vas nisu mogli, da mnogi od vas nisu smeli, zato što ste mislili da ćete biti još više diskriminisani, da ćete biti izdvojeni iz društva. Zato što jednostavno niste savršeni. Ja sam ista na drugačiji način.